Nemoj to da radiš ti! Gledala nekad kako sam. E, curi voda i sarma. I još mrtva. Mislim ono po šizim i promenim profesiju. Samo ostaće. E pa narode, dobrodošli u novi video. Kao što znate, posljednji put kada sam bila ovdje, znate šta je bilo. Verica me je z***ala! Eto to je bilo! I ona je kriva što je ispala torta. Šta je tema ovog videa? Pošto je vreme praznika, ide nova godina, idu slave, okej, uskoro stiže i Božić. Ja sam vas na Instagramu pitala šta biste vi možda najviše voljeli da ja ponovo ovdje ovim svojim zlatnim rukama spremim. I došli smo do zaključka da to treba da bude sarma! Da se razumemo, u mojoj kući je zabranjeno da se kuvaju jela u kojima ima crni luk, zato što neviđeno smrdi, i onda smo zato rešili da to obavimo ovdje. Pravila igre su ista kao i prošli put kada sam pravila tortu. Dakle, Verica nadgleda, vodi računa da ne poginem, a ja ovaj put krećem da pravim sarmu. 3, 4, ajmo! Eto da dole, levo. Najveće. Levo, ne najveće, nego iznad najveće. Dobro. Znači ide ulje u šerpu. Koliko ulja? Koliko? Sad ću da ti kažem, čekaj. Pa Maru sipaju ulje. A, ne znam šta ću šta radim, zašto je? Pa tu dinstaš luk i dinstaš... Šangare. To dosta i više nećemo ni da stavljamo. Pa znači sarma da pliva u masi. Neće da pliva, tamo će to lijepo sve dobiti. Dobro, znači ulje ide u... Ovdje gdje se dinsta luk. Šta sad? Dobro. I sad evo ti seckaj ovaj luk. Jao! Jao, šta ću sad da radim? Nema jao. Znači, ide luk, kako treba da sečem? Jesi gledala nekad kako sečem? Samo jednu da ti pokažem, a ti... Režim ovako, ovako, tako. Ajde, sve. A može, ovaj nož nije kvalitetan. Super je on, nego teško. Ajde, ajde, pa dohvatit ćeš to, pa ćeš da ti seceš. Sve ovo mora! Jel mogu ovo da stavljam ulje? Naravno da ću to staviti. Sad odmah. Premiš sve to što ti treba. Vidje ovako, torta je za ovo bila med i slatko grožđe. Meni nož nikada prođe. Jel može veći nož? Čekaj, možda ti je lakše da ideš ovako. Ma jel može veći nož? Nemoj to da radiš ti! Pa do pola, do pola. Ej, beš, skloni, skloni se. Evo, ajde. Ne odgovara mi nož. Nož je mali. Ajde. Oštar je. Ako ništa drugo, evo. E, lepota, našla si rešenje. Realno topi. Verica trenutno uslužuje neku mušteriju, ja kapiram. Pošto su sad ovdje šangarepe, da treba da ogulim šangarepe. O, ljubite majka, pa ti si bog. Dobro, pa šangarepe na kolutić. Ne, sine, to možeš da izrendaš. A, da rendam? Znači, majka, da ti da rendiš. A, ovdje ćeš sada. Samo malo iskosi. Pa ja sam iskosila... Neću tako. Neću Boga ni. I nemoj da ideš ovako. Dobro, dobro. Aj. Lakše. Aj. Ženo, ti držiš ko drvo se tu šargarepu. E, pusti me. Šta da te pustim? Očekio mi se nos od luka. A, vidiš kako je dobro ruka. Da. Da. Ajde. Sad čekamo da se dinsta luk i šangarepa. Ja bi to ništa. Samo iz testa. Trećinu. Trećinu ove šoljice. Ili pola, ajde. Dosta.
Znači ima ostatak od liske. Od lisaka. Od liski. Od liskijaka. Od liskica. O, to isečete i stavite na dno. Ali moraš malkice da puljiš, vrlo mali što trude, samo možeš da... Evo, dobro. E sad to staviš u šerpu. A, ravnomeno. I to ti je dno, da bom onako ravno. Pa možeš da prospeš sve pa onako rukom. Znači stavljate malo ovog začina, koliko? Pulina začina, stavi dve. Ravne? Ravne, da bom. Sad to promešine. Dobro je, sad da pustim. Sad... Može i tako, ovaj ćemo da vidimo kako izgleda. Još jednu, stavi sa strane, zato što ćeš sa tim liskama ovdje. Da... Ovdje? Ako čujete previše ove fenove koji se čuju iza, to je zato što u veličine proizvodnje ima 77 frižidera i 13 zamrzivača i ovo što fuče, to je to. Ne mogu sve da radim. Ja sam i pevačica, i kuvarica, i snimatelj, i... I domaćica, i klozetarka, koju će još funkciju da mi dodele? Pola kilograma mleveno meso, dva puta sam mleven. A koje meso ima ovdje? Juneće čisto. Juneće čisto, znači klempa free. Pa jeste, jel ceo komad stavljamo? Ceo komad stavljamo. Ajde, stavimo. Ja. Vidiš ti pa... Ja, lijepi. Sad? Šta radimo? Lepo, uzmemo ovo. Gnječi, sjedini, ajde, pošto ti je pojačana vatra. Malo, kuvanje je interesantno, zanimljivo, lepo. Da, krajnje, vidim da... Ne, meni su od uvijek bile žene, nisam mogla da se načudim kad kaže ja spremala sam ručak cijelo dan. Pa šta si cijelo dan spremala žene? Ja za dan napravim... Šta hoće? Za cijelu metru da mogu da imam. Sad slobodno stavi ovdje dve kašičice aleve paprike, jes. E, stavi sad jednu kašičicu pešuna. Aaaa, ovo ne volim. Ajde, stavi, to neću. Jel mora? Je. Pa bit će ti ukusnije. E, sad izruči ovaj pirinač u to, on je obran. Mislim da mu ne treba ništa. I kupus. Dobre. Ok, ljudi, vreme je da zavijamo sarme. Tu ćeš da plisiraš. Da, a pli... ovako? Da bom. Rekla si da ćeš da je plisiraš. Da. Ajde, to ti je prva sarma u životu. Živote te, ajde. Šta sad? Sad bi ti rekla. Ha, ne mogu. Ajde, ajde! Da gleda narod. Jel ovo gore? Ujebeti se. Hajde! Ideš malo ovako pa juviješ. Kako? Kad mi ne... Aha, ovako? Jeste. I onda? I taj drugi deo preko. Ovako? Tako. Ideš kroz? Možeš i skroz. Dobro. Dobro. I onda? I sad uzmeš polako, uvijaš. Al pazi da ti ne ode taj fil tamo. Guraš, da bome. Ajde, ajde. Ajde, ajde, ide, ide, ide u krug. E sad to sa strane, znaš kako gledala si nekad, bar šta kad ti majka pravi. Pa uvučeš malo tu i uvučeš malo tu. Ole! Smotaj, smotaj, smotaj! Tako malo je sad, evo, oblikuj. Pa nije to blerona, je kevo! Dobro, super. Šta je fali? Vrh, mnogo je lepo. Šta moram? Kad budeš vadila sarmu, ima da ti se raspadne, nećeš moći. Dobro. Znači, kad završiš taj deo, zlisku kad završiš, aha, okreni sarmu ovako. Da nije do zida. Okreni drugačije. E, onda ti stavi! Ja da stavim. Alo, okreni je. Samo da ti objasnim. Jel vidiš sad da, kraj? Ovaj da, da nije do zida. Ovaj kraj. Tako, od zida. Od zida. Ovaj. Dobro. Ne, slušaj. Šta je? Nemoj da bodeš prstom tu, nego uhvati ga odavde. Da li, moram da motam prvo ovo. Aha, aha, okej. Okay. Aha. Da li je moguće da sam ja doživjela da ću ja da jedem tvoj sar? Bože, pa... A, polako, ne žuri, pa nema žurbe ništa. Gde je ljubav tu? A gde je ljubav? Ljubav? Ljubav, da. Ljubav, čer. Sve je ljubav.
sve je ljubav. Jeste, i kad se kuva, i kad se mesi, i sve što se radi je ljubav. Pogledaj kako si je ti, k***e. Te živote! Očo-čo-čo-čo-čamica! To ovo je remek delo. Remek delo, bato! Nećeš ti samo to da spremiš, neću da te pustim da pustim. Daj još nešto! Ajde, pa moraš još to slatko. God, please, no! Ova kuća puna sreće i veselja! Ljudi moji, čuda su moguća! Molim vas, verujte u to! E sad ovako, ja se apsolutno neću radovati pre vremena. Sama je samo spremna sad da se to, dobre, do degustacije je put dalek, kao što znate, tako da, samo polako. Ovo. Ali... Malo da zaglavimo. A nikad ne sme da bude bez vode. Evo vidiš. Dobro. Idemo sad da stavimo da se sarma kuva. Ovako. Molim lepo! Molim lepo. Kaže Verica da se treba kvalitetno iskoristiti period čekanja kuvanja sarme. Si znala da napraviš estrafazi tortu, pita s jabukama, je kao da si obarila jaj. More! Preznojila sam se. Ajde. Pa kako te tera, ovako se glata kutija. Sipaj šećer u to. Koliko? Ajde, pokazat ću. Pomešano je šećer i vanilin šećer. Griz, cejlonski cimet. Vidiš sad kako bri. Šta sad? To se ovako, malo ovako. I to se sad smanji. Na trojku. Slobodno pokazat. Pijem hladnu kaču. Vidiš šta radim. Ajde, ne ti upadne u šećer to, pa napravi čudo. Pa kreneš odavde, čerko. Joj, ubit ću se, majko. Spremila sam, ne znam, doljušti jabuku. Sad ću da se ubijem. Ne. Uf. El ovde ovo? E, pa nisam vidjela. S dupeta krećeš. Dobro, ajde. Kreneš odavde. Pa dobro, nisam retardirana i u život. No. Ovo bi 100 puta bilo brže. Krk. Pa nije to krompir, ženo. Evo bre! Dobro, ajde ljušti kako je tebi lakše. Dobro, ajde, mogu evo i ovako. Jedna jabuka dnevno treba da se pojede. Da znaš ti za to? Ja znam. I? Pojedeš li? Pa evo ja ću sada pojedem koliko? 10? U piti. Ceo život ti kupujem voći i ceo život ti to ne jedeš. Bruka i sramota. E, čekaj da ti samo pokažeš. Objasni mi, objasni mi. Uhvatiš jabuku ovako. Sa svih strana, prvo s jedne strane, dok ne dođeš do korena, sa svih strana oko korena. Šiljo? Šta je? Oj, moj Šiljo, zabolit će te ruka, majkina. Oj, srce moje. O, ljubav moja. Awkward. E, curi voda iz sarmi. Curi voda! Dobro bre! Šta bi? Kad ne piluješ te kore, pošto će da nam se uključi rerna, taman dok se peče pita s jabukama, ti ćeš da spremiš brojanicu. More, može, može. Kako tvoja majka po cel dan sprema? Sipaj limun preko jabuke da ti ne potami. Sipa. Stavi griz. Ime. Još mrk. E, baš toliko je trebalo. Evo tebe, Mika, ti kaži. Da se stavi petarski papir. I pekla kore. Tako. Okej. Okay. Jedna. Premaši. Tako. Stavi malo šećera. Tako. Čini. Ali ne razumem, je li ovako? Eto tako, svuda pomalo. Aha, okay. Pa ćeš poslije i kašiko malo da... Super. Povučeš ga malo da ti taj deo... Kabum! Ovaj život nije lak,
nije lak, nije lak. Tome su me stano drugi učili. Samo ostaće za moju adresu i ne pitaše. Da ti kaže majka, se mi lepo udružimo i da otvoriš lepo pekaru i poslastičaru. Ovo je proizvodnja peciva i kolača. Još ovo i kraj? Nije! Oči moje buljavice. Opa, bato! Kažu da napravim još i proju. Ide palenta, kukuruzno brašno i belo brašno. Dobro, samo koliko treba da odmem? To je sve pomešano. To je prašak za pecivo. Tri jaja. To ima tri jaja. Staviš sir. Je to to? Čekaj, sine, ide ulje i kisela voda. Mislim, ono pošizim i promenim profesiju, pazno. Kao prestanem da pevam i kao postanem kuvarica. Kao majka, postala poslastiča. Dobro, dobro. A imaš ono od Matije? Naravno, pita ti je vrponska. Kako, čekaj? Evo si, ne ispekla. Jel' gotova? Jeste. Lele, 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 milijarde. Trenutno dva sata nakon kuvanja. Dobro, dobro. Bravo, Maro. Realno sam ovo pokidala. Pokidala! Pita je napravljena. Svetuje. Probala sam je. Pokidala sam. Proje. Prelepe. Ma lepota. Čekaj da vidim. Drši, drši, drši. Vera, jesi zadovoljna kako sam napravila sam? Ja se ponosim tokom u svakom smislu. Posle Esterkos i torte sam znala da ćeš sve da napraviš. E, možda sam brinula oko te sarme kako ćeš da je zaviješ, ali... Došla sam kući, okupala se, užasava me i dalje miris, tačnije smrad luka i kiselog kupusa koji imam u prstima. Ovaj put ništa nije ispalo, ovaj put ništa nije bačeno, ovaj put ću ja da uživam u svojoj sarmi i proji. Evo ga. Prijetno. Vidi, vidi, kida sarma. Dve. Olizala si tanjer. Evo, sad sam sela da jedem i jedem. Odlična sarma, života mi mog. Neverovatno. Neverovatno. I'm amazed. Polako. Majke mi sam speechless. Znači, uopšte nema veze što sam ja napravila ovo, ali sam potpuno speechless. Mogla bih da pojedem još jednu, ali neću. Stvarno, baš sam spičila sam. A istovremeno sam jako ponosna na sebe. Tako da, istina. Ne znam šta drugo da vam kažem, osim hvala što ste gledali ovaj video. Like, share, subscribe. Sretni vam svi ovi praznici u koji vam nadolaze, kada ćete svi kuvati puno sarme, puno proje, puno pita s jabukama. Volim vas.